Obraćam se svim veteranima, svojoj braći po oružju, svim porodicama poginulih, ratnim vojnim invalidima i svima onima koji poštuju našu žrtvu što smo dali u odbrani otadžbine. Znači, dođite u 12 sati 7. decembra ispred Skupštine u Beogradu na veliki skup da pokažemo da mi postojimo i da nacrt zakona kakav je država predložila ne može da uđe u proceduru, nego mora da postoje izmene koje će da budu dobri za borca, a ne da budu na štetu borca.